Međunarodni dan dece obolele od raka u Srbiji se obeležava sa porukom da rana dijagnoza, nega i lečenje obezbeđuju veću šansu za preživljavanje. Nacionalno udruženje roditelja dece obolele od raka obeležilo je ovaj datum danas u Merkatoru. Bez obzira na sve probleme i brigu, na njihovim licima mogao se videti samo osmeh. Centralna manifestacija je bila sad od 1 sat, svirali su bend Apsolutno romantično, gde smo malo, eto, uz muzički taj program pružili još dodatnu podršku deci obolele od raka. Bilo je malo i VIP zvanica, gostiju, koji su ostavili svoje video poruke, koja će biti odnešena na dečije odeljenje, odnosno pedijatrijske onkologije u Novom Sadu. Zadovoljni smo odzivom građana, jednostavno onaj ko razume, taj će shvatiti, onaj ko ne razume ne vredi ubeđivati. Ja lično sam srećna i zahvalna u ime Nurdora, u ime nas roditelja iz udruženja Deca bole od raka, u ime naše dece za koje se borimo, kojima poboljšavamo uslove lečenja. Novac od današnje akcije u sva tri grada, naravno Nišu, Beogradu i Novom Sadu, koji neće biti dovoljan, ali toku čitave godine ćemo skupljati novac za aparat svetlosni mikroskop koji služi za dijagnostikovanje ranog maligniteta. Nurdor ima predstavništva u Novom Sadu, Beogradu i Nišu. Ovo udruženje pruža psihosocijalnu podršku deci oboleloj od raka i njihovim porodicama. U udruženju su ponosni na svoje volontere, koji su i danas bili vredni. Ja sam ranije isto volontirala u drugim organizacijama i onda kad sam se srela sa Jovikom, videla sam da njima potrebna pomoć, a u prilici sam da im pružim tu pomoć. Zato sam izabrala Nurdor, mislim da u ovom trenutku nije toliko srednjata pažnja njih, jer u Novom Sadu ne postoji dovoljno dugo. Na početku je sve i zato je prilika da se urade velike stvari i tu sam dok mogu da pomognem koliko mogu. U obeležavanju dana dece obolele od raka, Nurdor se priključio svetskoj edukativno-zdravstvenoj kampanji pod pokroviteljstvom Ministarstva zdravlja, pa je pokrenuta akcija Prepoznajte na vreme sa sloganom Rana dijagnostika, bolja prognostika. Prema nezvaničnim podacima u Srbiji svake godine od raka oboli 350 dece. U svetu godišnje ta dijagnoza se uspostavi kod više od 160.000 dece, dok nažalost oko 90.000 njih umre.